I došli u novu epizod. Danas imam Slime Rancher. Ne znam što da radim. Ok. Ja sam igrala Slime Rancher, ali nisam snimala. Imam Silver mrkvu. Sad ne znam da li nju mogu posaditi ili ne, ali ću vidjeti, tak da... čekajte. Tak da idemo. I da, bila sam u nekom pustinji. Ok, idemo da vidimo ko nas zove. Ajde. Čekaj. Ok. Mislim da ću prihvatiti Ogdena zato što Viktor malo preteško zadaje, tako da nije malo, ali ajde, Ogden bude valjda ovaj či zadal. Ajde. Eating carrot. Vrhu carrot. Ne. To još nisam posadila, ali pak mogu dati pola. Tako da idemo. Čekaj, kaj se... Već sam zabila kaj treba ovaj luk. Kaj još? Jako ja već zabim, idem. Ovaj, kako se zove limun. Ok, malo mi šteka, ali nema veze. Zakaj sam ja uopće ove dela tu? Ali ajde, idemo... Gdje smo i... Tu nam je limun. Da, 2 limuna bar već sam uzela 4. Ok, malo tak jako šteka, zato što imam, ali nema veze. Samo... Već se odštekalo, tak da. Limuni, onda 3. Ok, idemo. Ali kak mi je... Nisam baš uzela puno za 3 kako... Gdje se čuju kokoši, znači stvarno. Pak ne znam da li imam dosta, ali... Ajde. Ja sam napravila silu stan dolje i stavila sam ono... Ne znam kak se to novo zove tako. Ok, nisam znala da sam tako ću... Treba 4. Ne znam, nisam sigurna. Neću se ići sve snimiti, tako da... Kako obavljam ovaj poziv će biti video... Ajde... Ću malo brže... A 3 je trebalo. Dobro sam dobila. Ja sam upgradeala kuću. Da, još sam ovaj kustove. A ovog. Ne mrzite.
Adopt Me ili možda Minecraft. Tako da, ne znam što raditi u Minecraftu, ali okej. Tako da, okej. Što sada da napravim? I ne znam kako bi to sadila i imam ove lava. Makar ne znam kako ovo funkcionira. Sad ću vam pokazati. Da li bu se sad stigla lava ili ne? Da budu oni umrli, ne znam ništa. I imam još ono, tu moram, sad ću vam pokazati što ja želim. Znači, stvarno, stiću za to i jednu epizodu ću snimiti o tome kako ja dobivam, znači sad ćete vidjeti dobivam. Ja za to trebam materijale nabaviti, ali ajde. Okej. Ajde. Evo, tu smo. Okej, evo. Sam kliknula, Okej, idemo opet. I sada ovo. I sada dron. Ovaj dron želim. A treba mi honey. A dobro, to lako. Nego ovo wild honey. To je tako teško dobiti, znači stvarno. Ne znam zakaj. A tako je teško dobiti. Ja za to jedva skupljam. Tako da... da se to može neko craftati, jer ovako ovim putem ću jako teško dobiti ako idem. Ajde. I imam sada 2 ključa, ne znam niti gdje da nađem. Ja mislim da sam sve proputovala, ne znam gdje da nađem da bioma. Ajde. Ne znam kako se to kaže, ali... tu. Pak treba pomáhať. Dobre, što dobivam jagode puno tada. I tu bude za čas kraj, tak da završavam se jagodama. A, ja idem. A dok se to stiče, evo. Oni daju taj kao te plodove. Evo, tu ja sakupljam to, tako da... To bi bilo sve od ove epizode, nadam se da ste žili. Ako jeste, like i subscribe, pa do čao!